Dobra ljudi, Lastivi ovde. Kao što možete vidite, danas igramo Counter Strike na mom kanalu. Ali danas nećemo igrati sami, nego su to moji drugari, predstavite se. Ilija, Viktor, Stefan. Da, znači tu su Ilija, Viktor i Stefan. Ja ću sada smanjim zvuk, samo čas. Nećemo igrati dugo danas, čisto onako, eto, da ne bude dan bez epizode. Ja se izvinjavam što juče nisam izbacio epizodu, ali dobro. Ovako, ja sad ne znam s kim igram. Nek mi neko kaže, ako znam. Žurka, no pa ja ti i ovaj poler. Aha, dobro. Stefane! Igraš poler. Volim. Gde si? Evo sam, prešao sam. Energija! Ne! Joj, što sam glup, ja mislim igram s Iline, čovar. Okidi! Kako? Gdje si uzao taj nož, Stefane? Pa nož imaš što ubiješ. Pa imaš ti zabereš, Lazare. Aha, nisam znao. Na početak. A sad ja mislim da više ne možem si zabereš. Uhjeben ti, ja sam parkour master. Znači ljudi, htio sam da kažem, izvinite što juče nije bio klip, stvarno nisam mogao. O, neka curka, 62 level, opa! Pa da, vresno. Doriću, kažemo koji sam jale. 102. 108. 108. Ajde bre, više bre, curka ne prošao ti pored tebe, jebo. To moj bre. Pa znam bre, to nego, kažem. Evo ti ga s druge strane, eto. Jebo, dobro. Jebe! Pa ja ovo ubim se. Jej, ubite. Kažete. Ovo, pa ovo je. Lazare, igraš! Igram, igram. Brate, ko me to puca Skype? Nemoj ovo! O, bre, Ilija, puca ti Skype. Mem, puca se! Nije to pa ne. Počuri će da nas puca i sad. Počuri će da... Brate, nemoguće. A da si vidio ovo laze da si snimio, kako Stefan iskače. Au, pre Viktore, tamo je posta. Da te nisu čitu. Čekaj, Stefane, evo mi za tebe, Stefane. Šta? Ajde, cepaj. E, Stefane, ajde ovamo sa mnom, pazi i gledaj gdje sam. Odakle, pijet li ovo? Tu je, sad. Ale, Renis, ti zašto? Sad. Renis, Ćiriću. Ovaj ga ubio, ovaj, bac. Tu i Čirić igra, da znam, vjerovatno Stefan. Pa Stefan. Pa Stefan. Znači ljudi, dobro je sad Viktorov brat. Ako nije pro, onda je moj brat. Pa jedno možda preponati, ako nije Viktor, onda je Stefan. To je tako je nekim. Vlad. Ovo. Ujavod. Alo, si izroka. Tebe niko nije dao, uvijek se te je pobišao. A ti nije zapasno. Pojde, Stefane, kreni jebem te. Samo šta, završi sam. Vrata je ovo. Inak ljudi promenili smo server. Hvala ti sam. A što treba da trebam? Lazare! E? Na put, da tako... Da tako je u tomaću. A kod koga je bomba? Da je bomba, da tako. Gore. Gore! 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 Ustavljaj se od četiri. Čuvaj mi leđa! Sutom stop! Ej!
Ninja. Ko? Ti meni čuvaj. Pa de, aha, tu sam, pa tu sam ja. Daj je bre. Daj je bre, Lija, da si krenuo ribice. Pa šta kad ovim moj popatim? Ovo je šta kad ovim? Sad pa ne, gledaj sam sam uzelo, ej. Šta? Dede. Ovaj power ash, ovaj power. Vrati me, Stefane, Stefane. Dođi malo. Malim. Iza, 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 gdje te napak? Lazare, ovaj power ranis prašao kod nas. Pa imam. Ako? Još planje. Jer onako vam ne treba. I onako. Jebem ti, Stefane. Šta ti je? Jari ja pak! Ej, odatli gledaj, odatli gledaj sad. Ti gledaj gdje ja ću levo ovdje. Ja, zbro, o, op, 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 op. O, sine, Ilija, ni... Sam teo, izvini. Ale, ubi! Ovaj power penis. Ali, kiri ću! Sam sad kanal, ne možu. Kiri ću, a ti ne možu, da se javim, da si prašu. Bravo, ste mi. Sam možu. O, papija, prašao smo. A što si Stefane Peder? Nisam ja azbena prašao, vratila me azbena, nisam ja. Pa pređi. Pa ne mogu. Idi na auto select. Pa ti ti sam što ti ja. Mogu ja, evo, prašao se. Dobro. Sad ćeš ili imaš cheater u ekipu kod? Ja sad ću prvo. A pa, ili je? Ja. Ako promeniš nož... Ne! Kako ga ukenja? A ovo mi ne shvatim... Još jednu partiju dobijemo pa da uvijem zbog. Kad se završi partija, lazim. Ne, nego još jednu dodignemo pa ću da završavam. Dobre. Ćao! Nema šanse, brate. Nema, ima 9. Ajde, ajde, ajde. Ajde, tu sam kit. Uspio, jebim ga. Ajde, ovo još jednu partiju. Kad imaš defios... Znači, ti još dva partija. Ja... 100. 109, hvala. Šta si uzal lasere? Ajde, probamo. Još ima. Ču ti pokazati pasku. Ako pomeniš nož, menja ti si lever, Ilija. Koji lever se menja? Sad. Ijebem ti mene vratilo na prvi. Jebem ti sranje, curiću. Koji si Stefane level? Ja sam 67. Moj da menjaš nož, ako... Pa promenio sam veća na pizdu, materi. A da, vidi da ću više lepo. Pa kako da ga vratim? Pa vratim sam to stari nož, brad. Uj, kad bi još znao koji je stari nož. Pa če? Pa default nož, default. Gdje igraš jedan nož? Pa naj... Mazare, piše ti pored www kao... Pa naj, nož. A koji si level bio? 20 neki je. Ajde, to je to, čekaj, stani. Stani, ništa ljudi, to je bilo to za ovaj epizodu. Ako vam se svidjela, ostavite like, share, subscribe i komentar, nikako dislike. I mi se vidimo u sljedećem klipu, a do sljedećeg klipa, doviđenja!